Ovo je najpoznatija visočka ulica koja se nalazi u samoj čaši. Vjekovima je poznata po tome što su se u ovoj ulici nizale zanatske radnje jedna uz drugu. No onaj zanat koji je specifičan za Visoko, po čemu su Visočani poznati, svakako je kožarski zanat. Nije to to. Danas se traži laka jakna da nije 10 kila u njoj. Ti nju u rukicu i možeš je strpati u džep. Zajmu za Ferija je taj skromni bosanski lik koji nije od nas ništa tražio. I baš zato što ništa nije tražio, dobro bi bilo da nešto vratimo. Ne njemu, nego u stvari sebi.